Znači, savjet je da uzmemo štap. Dobro. Ja ću ovaj. Hvala vam lepo. Vraćamo se u povratku. Računje, pa desno. Opet desno. Da? Pa tamo je kafi, tamo će otići ses. Opet jedno raskriž, jedno ide dole, a ovo ide gore, pa dole. Zastava? Da, pa jeste vidiš. Dobro, ajde. Tamo ovo je strmo. Strmo. Ja ću tu biti uhod. Ne, samo idi, samo idite. Da, evo, tamo se nastavlja. A, relativno smo blizu. Relativno. Pa sad. Čekaj sad. Ti si vidio zastavu na onom delu. Da? Ajde, ti kreni s te strane. A ja ću odavde. Toma, ovo ide na gore. Kažem, ide na gore ovo. Čuj se i glasi. Neka polu stanica. Dolaziš. Thank you.
Evo prošli. Šta sad? Ne. Idemo do kraja. Diza zida i stavlja gore. Ovo su kao stepenice na dole. Ali nešto mi se ne ide tim stepenicama. Udeš imaš bunar neki? Imaš neki bunar ovdje? Ajde, krenite dolje. Mi čekamo. Mi častimo ovu ženu za ove štapove, ne bi se popao bez njih. Opasnije nego penjanje. Kaže Toma, jumbo mrav. Oh, jebo te pa nisam popao. Tri ljudi pocu. I evo povratak. Podnožje vrha. Podnožje vrha. Moram se zahvaliti ovoj ženi što nam je ponudila štapove. Bez štapove ja bi što ne bi odšao gore. Ej, svaka vam čast na savetu. Mi se ne bi popio, ja se ne bi popio. Nema, ne naplaćuje, svaka čast. Evo, izvolite za savjet i uslugu. Hvala vam najviše. Ne, Ivana, čak. I vi ste, kako se zovete? Raska, ovdje u mene muž radi, pa ja Ratka, danas... Raska. Ja, muž radi, a ja danas došla, auto sam da redim. Eto, vidi, ima svašta da se uzme, onar što više šira. Pošto su više širi? Znači ovo su cenirovi, a ovi su po 5, akcija 5. Da. Dobri su, samo mali su. Pa da. Jes. Pa im piše tamo 61. Pa probaj, brate. Probaću, ali... Probaj, nije ti niko zabranio, imao 10.